Moj sagovornik danas, Miroslav Bako, kompozitor, muzički producent, staropazovčanin i svetski priznat umetnik. Čini mi se da pažnju medija u poslednje vreme privlači najviše nakon kazarskog rečnika baleta u okviru Narodnog pozorišta u Beogradu i teatra Madlenijanum u Zemunu. Međutim, Miroslav Bako je već odavno u muzičkim vodama i svakako da su to razlozi za ovaj razgovor. Čini mi se ipak da je moj sagovornik nekako ga u stvari najviše povezujemo sa elektronskom muzikom i zato ću ja na početku razgovora da ga pitam zašto elektronska muzika i da li bismo mogli da čujemo u stvari kada i kako je sve to počelo. Ti početci jesu bili nekako iz te subkulture, iz elektronske muzike sa, od neke sredine 90-ih do kraja 90-ih. Tako je, to je ono što nam je bilo dostupno kad smo bili tinejdžeri. I u principu sam, moj put je dosta kasnije skrenuo ka muzici, ja sam se školovao za nešto drugo, išao sam nekim sigurnijim putem što se tiče i egzistencije i obrazovanja, ali onda sam u jednom momentu dok sam i bio zaposlen shvatio da je moj poziv na drugačijoj strani, da je na jednom drugom nivou i onda sam se opredelio za muziku. Nakon toga sam se i posvetio obrazovanju, konkretnije u muzici, svemu tome i eto, dotle, sada smo tu negde na nekoj tački sa nekim dovoljnim iskustvom, nikada iskustva naravno nije dosta, ali mislim da za ono što radim je i za tu percepciju muzike koju imam sada dosta toga zaslužno slušalačko iskustvo. Čini mi se negde pre 8 godina je to bilo kada si se našao u pozorištu, počeo si da radiš muziku za koreo drame, za teatar pokreta, a nakon toga, posle nekoliko godina, usledio je i hazarski rečnik balet. I to što mene interesuje, ja vidim da su i mnogi moje kolege pitale da li je to bio veliki izazov raditi za veliko delo kao što je hazarski rečnik. Da. To jeste svakako činjenica da je hazarski rečnik, da je Milorad Pavić i njegovo delo bila osnova za sve, to je nešto što je zapravo samo po sebi izazov. Uvijek to pričam da smo radili nekakvo delo koje je rađeno od nule, bez pozadine kako ima Pavićevo delo, to bi bilo vrlo lakše. U svakom pogledu, ideja uopšte sintetičke umetnosti, posebno visoke umetnosti kakva je baletsko delo, je zasnovano na tome da svi aspekti unutar tog dela koji uključuju i muziku, i koreografiju, i scenografiju moraju biti vezani jednim elementom koji je potpuno definisan razumevanjem te estetske forme u kojoj treba da se nađu svi ti segmenti da bi to delo ispalo dobro. Kada je hazarski rečnik u pitanju, to jeste veliki posao bio, zato što, znate, to je nekako sad radimo na nečemu što su ljudi već, kroz šta su već prošli. To delo je zaista veliko. To delo je namenjeno, i ja sam siguran, namenjeno širokoj publici. Zapravo namenjeno je svima. Ne mora da bude, pričamo o literalnom delu, ne mora da bude čovek obrazom da bi razumeo hazarski rečnik. I to je u stvari najteže ono što, zato je Pavić i toliko priznan, zato što je takva vrsta umetnost je najteže. Napraviti delo koje mogu svi da razumiju. To je najteže. Danas, u današnje vreme, se to specijalno targetira ko šta i koliko može da, za koju publiku se nešto pravi. Onda kada se radi muzika za takav balet, za mene je to bio posebno jako i nisam bio preterano afirmisan, a naravno ne u takvom, na tom nivou, nacionalnom teatru, jeste sigurno predstavljeno malo problem. Naravno, mislim, to su sve neki profesionalni problemi koje onako čovjek mora da ima kad god kreće. Da nemam, ne bi to bilo normalno. Da sam sigurno 100% da ću da uredim to kako treba, ne bi nešto tu onda nije u redu. Dakle, sigurno da malo mora da postoji neka tenzija koja je tu. Da li je ovaj balet Hazarski rečnik bio prvi ili je usledio nakon baleta u Švajcarskoj? Ne, ja sam u Švajcarskoj radio balet u oktobru. U septembru i oktobru 2017. Ali to je bio balet koji je zapravo produkcija tražila arhivsku muziku moju. Ja sam poslao jedno portfolio muzičke od 4 sata, oni su to poslušali i nešto od toga su izabrali, ali sam ja u tom našem ugovoru dopunio to sa nekim i ovo što sam od te stare muzike imao sam to malo promenio, dakle malo prilagodio tom delu. Tako da, drugačije je to bila produkcija, ali svakako isti princip na kraju. A Hazarski rečnik je, odmah kada sam se vratio iz Švajcarske, odmah smo već počeli da razgovaramo o tome.
već su te neke ideje i koncepti startni u toj predprodukciji bili napravljeni i to je premijera bila u maju mesecu, čini se. Nekako početkom leta ili na kraju proleća prethodne godine. U maju. To je rad u baletu. Vratit ću se na pozorište gde si radio u amaterskom pozorištu u Staroj Pazovi. Da, pre 8 godina. Tu smo se mi u stvari i upoznali i tvoja muzika je na svim festivalima osvajala nagrade, čak 2 puta i Zlatnu masku u Trebinju na festivalu koji je balkanskog karaktera. Prosto da prokomentarišeš kakve su ti uspomene na onaj rad u pozorištu, iskustvo i koliko ti to danas znači u građenju tvoje karijere. A to samo ti, Zdenko, možeš da me pitaš, zato što ti znaš, bila si sa nama ovde, znaš i često, ne stalno, ali često si bila, znaš kako je rađeno. I onda to u stvari taj odnos između nivoima na kojima se radi nešto, u stvari ne dele se ti ljudi koji rade, dakle mi koji se bavimo tim poslom, ne delimo se po tome da li je neko toliko obrazovan ili je neko završio fakultet ili neko ima pretredno iskustva, ipak postoji neki nivo koji nas deli, a to je samo koliko je neko spreman da radi na tom delu, koliko je spreman da se da u to i da ne pravi razliku između onog dela koje je plaćeno nekim novcem ili onog dela koje nije plaćeno uopšte. Dakle, to je jako važno. Ti znaš da smo mi ovde radili za džabe svi. I to je bilo plaćeno aplauzom publike i zlatom plaketom. Da. Znači, nikakav novac nije bio uključen, ništa se tu nije, ništa, nikakvi ugovori nisu postavili, mi smo to radili isključivo sa tendencijom da napravimo nešto što je dobro. I ja mislim da sad mogu da kažem iz ove perspektive da i ja smo uradili nešto što zaista jeste dobro. I iz umetničke perspektive, iako ja nisam neko ko može da priča o umetnosti toliko, ali mislim da iz umetničke i iz tehničke i u odnosu na uslove koje smo imali ovde u Staroj Pazovi, sva ta dela, ta tri koje smo uradili su bila zaista dobra. A onda kada sam otišao da radim na većim kućama, onda sam u stvari zaključio da postoji razlika, sigurno da postoji, ali da ona nije toliko vezana za taj nivo odnosa profesionalizma, amaterizma, koji u stvari mi mislimo da postoji. Balet pozorište, vratit ću se na muziku koju ti radiš, ona je specifična. Na čemu se ona zasniva? Da li bismo to mogli malo da čujemo više od tebe? Ja uvijek sam, kad sam bio mali, uvijek sam muziku definisao kroz neki... Muzika je nekako isključivo vezana za zvuk, ali taj fenomen muzike i onoga što ide, kontekstualizacija muzike u stvari dolazi iz raznih nekih formi koje mi u životu. Moj je došao iz uvek nekog vizualnog elementa ili iz neke drame ili iz neke radnje koje ide ispad. Ja kad slušam muziku uvek nešto mogu da... Mislim da to nije samo moj slučaj, mislim da često ljudi kada slušaju muziku vide svašta i osjećaju svašta i mogu da definišu neke svoje životne momente kroz muziku. Samo što možda ne mogu baš često da razumiju jer prosto da svi možemo da se posvetimo umetnosti i onome što umetnost čini nama, vjerojatno bi živjeli mnogo bolje, ali ne možemo. Ali mislim da uvek iza muzike, pošto je toliko neposredna i vjerojatno najviša umetnost od svih koje postoje, vjerojatno zbog svega toga ona je podložna tome da ispod nje uvek postoji neka misao, ideja, želja, emocija ili bilo šta drugo. Tako da moja inspiracija i ono što mene ide, ono što mene inspiriše i ono što meni stoji uvek iza tog tehničkog dela izvođenja muzike je ideja o nekoj drami. Uvek neka dramska radnja mora da postoji. Kakva god je, da li je moja lična ili neka, ako je primijenjena muzika po scenariju, to je to. Scenska muzika, znači primijenjena muzika, različiti su žanrovi u pitanju, kao što rekao, od elektronske, sve do elektronske, od one primijenjene, sve to stvara jedan čovjek. Pa dobro, muzika je da, muzika je muzika, svakako... Sve se to nekako nalazi u tebi. Nalaziš se u svim tim segmentima, u svim žanrovima. Da, je zato što je ova muzika koju radim, koja je umetnička i koja je u ovom slučaju primenjena, ona je zasnovana najviše na mom slušalačkom iskustvu. Ja sam naravno na fakultetu u toku svog obrazovanja naučio dosta toga što je vezano i za tehničke aspekte, i za umetničke, i posebno za muzičke, su vezane za harmoniju, melodiju i tako dalje, ali taj iskustveni element je najvažniji. Mislim da je on definitivno presuđuje
u tome kako muzika izgleda. Ja ne znam, ja nikada za sebe nisam rekao da sam umetnik, nikada u životu to nisam rekao, zato što ja ne mogu da sagledam objektivno kako moja muzika zvuči. Ja mogu da znam da li sam bio iskren ili nisam. I to je činjenica koja inače postoji kod svih ljudi koji se bave muzikom, a koji pre ili kasnije shvate da ako ne možeš da lažeš publiku, publika razume ako joj se nešto servira što nije iskreno. Dakle, kazalski rečnik, kad smo već pričali o njemu, je muzika je takva samo zato što sam i ja tako razumeo to delo. I ne može da zvuči u tom momentu, nije mogla da zvuči nikako drugačije. Tako da je to sigurno nešto što je važno. Dakle, iskren biti, a taj odnos da li ja znam da se bavim ovom muzikom, žanrovski ili onom drugom, mislim da to nije toliko važno. Ja znam dosta ljudi koji su, a znaš i ti sigurno, koji su kompozitori, koji su završili i kompoziciju na fakultetima, pa nemaju baš neka dela iza sebe. Isto tako znam ljudi koji nemaju nikakvo obrazovanje, a prave sjajnu muziku. Dakle, muzika je, mi smo, i ja sam to i na fakultetu primetio, dosta se potencira to da muzika mora da se istražuje. Mora, to je definitivno tako. Mi bez obrazovanja ne možemo da funkcionišemo. Ali da bi je stvarali, ne moramo da budemo toliko svesni svega toga. Moramo da budemo svesni samo sebe, jer je ona zapravo ekspresija nas samih.
onaj feedback publika i neko ko stvara muziku, da li te navodi onda ili ti govori da ideš u dobrom pravcu, s obzirom na to da si učestvovao na mnogim festivalima, ne samo u evropskim gradovima, već si stigao do Japana, do Brazila, pa samo kratko o tim festivalima da čujemo i da mi kažeš upravo koliko publika tamo kad odeš, kako to prima, pa ti daje neki signal da to treba ovako ili onako. Uvek je, i kad pričamo od sad o umetničkoj muzici, ona ima svoje parametre, aspekte po kojima se razlikuje od neke druge. Mora da ima, kao i svako drugo umetničko delo, mora da ima neke parametre koje čine tim danom. Mora da bude nekako progresivna, mora da ima kontekst, mora da bude jasna, mora da bude definisana nečim da bismo mogli da karakterišemo. Ova druga muzika koja je više nekako tematska, koja je slušalačka, koja ide u klubove ili na radio, ona ima neke druge parametre po kojima funkcioniše. To su, uvek znamo tačno šta ide, refren, strofa i tako dalje. I radi se po vrlo nekom, uslovno ću reći, kalup, po sistemu koji je onako ustaljen. Ja sam putovao dosta, na ovom stranu na onom, ali to su najčešće bili festivali koji su bili vezani za ovu elektronsku muziku, za ples, dok je ono, što se kaže, velike žurke. Radio sam i dosta toga vezano i za pozorište i za primjenu muziku, sa druge strane radio sam čak i filmove neke, trenutno radim i takođe na filmu jednom. I uvek se to na kraju svede na istu stvar. Sve je to samo nekako ekspresija koja u tom momentu dođe, pa sad da li to neko razume ili da li je to vreme u kome se ta ekspresija javlja kod muzičara dobro, to je jedini element koji nas razlikuje. Koju razliku stvaramo? Dakle, mi sad ovu muziku slušamo danas da smo je pustili možda pre 10-20 godina, možda ne bi bila tako dobra. Tako da to je. Sad ono što radim, sa čime putujem najčešće, je ono što se danas sluša u tim zonama elektronske muzike. A što se tiče primenjene, opet trudim se da tu ispoštujem neke norme koje se nude. Je meni zanimljivo danas što se brišu neke nivoje po kojima se muzika radi. Nema više nekih konkretnih pravila. Mi se trudimo, naravno, da držimo to u nekoj formalnoj osnovi, u muzičkoj, harmonskoj, bilo kakvoj, ali sredstva kojima se služimo, da li su to elektronski instrumenti, da li su to akustični instrumenti, da li je to orkestralna muzika, to je sve sada isključivo želja samog kompozitora ili autora muzike. Dakle, nema granice. Mislim da je, i sada radi master rad, pa i u njemu imam jednu tezu koja zapravo kaže zvuk je imperativ, zvuk je najvažnije. Mi od zvuka dobijamo, mislim, prosto se brišu granice. Ako neko ume da napravi muziku sa čekićem i sa nakovnjem, znaš, mislim da je to sasvim legitimno. Da li to da znači da sad ne postoje trendovi? I kao što si rekao malo pre 10 godina, pre 20, nekako i posmatrajući muziku kroz epohe, vezujemo za neke kompozitore kada je u pitanju klasična muzika, pa zatim nailazi neko drugo vreme kada se slušala neka druga muzika. Prosto i posmatrajući epohe vezujemo za neke ljude i za neke vrste muzike ili žanrove. Da li to znači na osnovu ovog što si mi sad rekao da nema trendova ili se ipak može reći da je nešto u trendu? Ima trendova. Zapravo potpuno je drugačija priča. Ovo smo pričali sad u nekom tehničkom smislu u kome se muzika realizuje, ali mislim da tu nema granica. Znači, mi danas imamo narodnu muziku koja se radi isključivo elektronskim instrumentima. Totalno, samo pevači, bukvalno, čak i pevači više nisu njihovi glasovi, nego prolaze kroz ono, neću sada kažem kroz šta, zato što ima nešto sad što je aktualno, da ne reklamiram, ali čak ni vokali ne prolaze više onako suvi, nego prolaze kroz gomilu nekih procesora koji su sada trend. Tako da postoje i postoje trendovi i mislim da su sada jači nego ikada, ali sam rekao da ne postoje granice u tehničkom smislu zato što prosto možemo da koristimo šta god hoćemo. Mislim, što je dobro u neku ruku, ali u neku ruku onda se javlja to da možemo da se zbog te situacije javlja dosta onoga što nije baš kvalitetno. Master studije, odlazak na festivale, komponovanje, koliko vremena u stvari provodiš u studiju?
Sve, kompletno, godinu vremena. Koliko mora čovjek kada se nađe u ovakvoj situaciji da bude posvećen svom radu? Pa to, ali ili može da odmara? Da, zato što ja radim ono što znam. Mislim, ja ne znam ništa drugo sad radim. Sve sam posvetio samo to. Tako da ja, kad bih želeo, mislim, znam ove tekuće i kućne te neke situacije da ispoštujem košenje trave i tako dalje. Ali sada kad bih želeo nešto da radim drugo, ne bih znao. Dakle, meni je muzika sve. Ja od toga živim, ne samo finansijski, nego i ovako kao čovjek, kao osoba, dakle kao biće. Ali onda nemam taj osjećaj. Kad nekad mogu da sedim i 15 sati, 20 sati, onda dok me baš onaj psihofizički umor ne slomi. A nekad kažem sebi da ne mogu, prosto u našem poslu je ponekad teško samo sesti u studiju kao moram da radim, ispoštujem radno vreme, jer ako nema inspiracije, onda je to gubljenje vremena. Onda bolje da pročitam nešto ili bolje da prošetam negde da sedim. Tako da, uglavnom dosta radim, to je ono zato što to volim. Dosta radiš, a da li praviš sebi neke planove, neke beleške, u narednom periodu trebalo bi da ili hoću da uradim to i to? Da, nedavno. Ali moj posao je takav da ja često putujem. Onda kad god putujem na neku takvu egzotičnu lokaciju, onda se trudim da ostanem još neko vreme. Ovde po Evropi kad putujem, tu uvek odem na dan, dva. To mi je uvek i najbolja varijanta, zato što samo aerodrom je blizu, odvezem se, odradim to, vratim se. Ali kad odem na neke malo dalje lokacije, kao ne znam, prošlu novu godinu smo bili na Tajlandu i tu smo ostali nešto 20 dana. Zato što kad smo već tamo, onda smo shvatili, ajde, ako tu idemo, pošto je toliko daleko, malo da iskoristimo to za odmah. Ali što se tiče nekih konkretnih planova, uvek ima nešto. I moram da pravim beleške, zato što je taj posao, mislim, ja sam sebi i direktor i šef i sve. Tako da moram da vodim računa dosta o tome. Znači, planova ima, radi se. Da li je nešto novo, da kažemo, sad što se sprema i što će možda uskoro biti promovisano, bilo ne teatar, balet ili neki novi album, i da li imaš neku želju da radiš nešto, hajde da kažemo nešto poput Hazarskog rečnika, ili da li postoji neka želja da uradiš nešto slično u tom pravcu, što bi za tebe bio veliki i novi izazov? Pa, ja... Mada, dosta sam stvarno pričao o Hazarskom rečniku i ti kažeš na početku da jeste to bila često inicijativa za razgovore sa tvojim kolegama. Imala sam utisak da je to u stvari, da si ti to doživeo kao najveći izazov u tom nekom smislu scenske muzike. Pa jeste, ali zato što je, samo delo je tako. Znaš, da smo radili nešto, neko drugo delo, literalno, pa možda bi to bilo drugačije. Ali za mene Hazarski rečnik uvek bio, ja još kad sam to čitao kao lektiru, i tad mi je bilo prilično apstraktno, jer ono jeste donekle, ali na kraju krajeva kada se on prenese u neki realan život, on je vrlo figurativni, vrlo precizan i vrlo jednostavno za razumevanje. Ali je pun nekih sitnih alegorija koje se tu događaju, nekih priča, emocija. I čovek koji ima otvoren um će taj Hazarski rečnik da obožava. I znaš, onda kad je došla ta ideja da se to radi, to je nekako bilo jako veliko. Sada šta god drugo da radim, sigurno da će imati svako delo svoj izazov. Ali ovo mi je zaista onako bilo baš snažno. Radim film jedan sada sa našom sugrađankom, Lana Palkom. Ona je režirala film. Ne mogu sada da pričam tačno koja je produkcija, nisam siguran. Ona je režirala, ali sada će biti premijera na festu. Domaća, tako da tu sam pisao muziku i radio sam zvuk, dizajn zvuka. Tako se desilo, pošto sam na masteru dizajna zvuka sada, to sam se odlučio da uz savjet mojih profesora da sa muzičke produkcije odam na dizajn, da malo zaokružim tu celinu, što je bilo dobra ideja, ispostavlja se. Tako da tu radim i muziku, završio sam i kompoziciju na tom filmu i sve, a radim takođe i zvuk, što je još jedan ovako izazov, jer do sad nikada nisam radio nešto tako kompleksno. I to spada u kategoriju kratkometražnog filma, ali traje nešto 20 minuta. Tako da možemo reći da je nešto srednje metražno. I mislim da će to biti zanimljiv film, onako malo je umetničkog karaktera. Vrlo zanimljiv, vrlo dobra produkcija. A u budućnosti šta bih voleo da radim, a što nisam, možda neki akcioni film. Mislim da bi to bio jednostavan, a zanimljiv posao, a dobro plaćen.
To bih volio da radim. Ali to se vjerojatno neće desiti ovdje u Srbiji, pošto i ovaj balet koji smo radili nema često premijera. Ja ne znam, nisam siguran, ne mogu da tvrdim tačno, ali mislim da je ova bila jedna od premijera u nekoliko godina koja se rade tako od nule. I nema često premijera u baletu, nema novih toliko baleta i posebno ne u savremenom baletu koji je sada popularan. Ali ja mislim da će ovaj Hazarski rečnik da otvori malo tu zonu i da će početi više da se radi na tome. Ja ti želim da ti se svi ovi planovi i želje ostvare, pa da se naravno ponovo sretnemo i razgovaramo o tome šta radiš i da evociramo neke uspomene, prisjetimo se nagrada, jer svakako, pored toga što si muzički producent, kompozitor, svetski priznat umetnik, kao što rekao na početku, ti si pre svega Staropazovčanin i svakako zaslužuješ prostor na programu radio televizije Stara Pazova i lepo je da podeliš svoje iskustvo sa svojim sugrađanima. Hvala puno na pozivu i nadam se da se vidimo uskoro.